Vreme je da prelistamo štampu, a štampu ovog jutra listamo sa novinarom Miroslavom Miletićem. Dobro jutro i dobrodošli u novi dan. Dobro jutro, bolje vas našao. Odličan je povod kojim ste u Beogradu. Predstava Iz glave, 10. aprila, to je sreda, u Bitev teatru. Šta gledamo? Pa ne znam šta ćemo da gledamo. Vidjet ćemo. Naše su ove te priredbe sve premijerne uvek, tako da nijedna nije reprizna, nema, nikad nismo izveli dve iste. Tako da, bit će uglavnom, sad kad sam seo pa mi je palo na pamet, možda neki put da je napravim u formi prelistavanja, pošto manje više se svodi na aktuelnosti. Vidjet ćemo do srede šta će još da se kvalifikuje za ovaj, mada je već oštra konkurencija za sredu, tako da teško da mogu nešto da izbacim, ali u svakom slučaju bit će jedan naš, moj i pogled orkestra na sve ovo što nas okružuje, na to kako živimo, šta nam se dešava i tako da. To je u stvari jedan nastavak moje radijske emisije koja se emituje na Radio 34 u Kragujevcu, koji je inače prvi privatni radio u Srbiji već 27 godina. Na sceni i orkestar i hor. I orkestar i hor, i onda to na neki način je to nastavak te radijske emisije, malo moje priče iz glave, koje su zaista iz glave, i zato i ne znam, zato i kažem da ne znam šta će sve da bude baš, i malo nekih pesama, primenjenih pesama, gde smo izmenjali tekstove nekih poznatih pesama, mojih hitova, što se kaže. Evo, Jovana Gligorijević je najavila... I hor, i bit će hor, ovaj Nezbrinutih devojčica i dečaka. Oni su ovako baš... Evo, Jovana je najavila u Vremenu predstavu i kaže pozdrav iz Kragujevca i kaže ima tako ljudi koje sudbine izmesti iz epicentra zbivanja, u ovom slučaju iz Beograda, a nekako ako se nije desilo u Beogradu, nije se uopšte desilo. I sad ona objašnjava da ova predstava nije ni musical, nije ni stand-up, nije ni kabare. Kako da je... Pa nije, ona se koristi tim izrazima, tim jezikom i teatra i muzike. Znači, ja nisam stand-up komičar, ali se ljudi neki put nasmeju na ono što ja pričam. O, ne neki put, nego gotovo uvek. Pa dobro, neki put i čute, boga mi, onako. Nisam ni muzičar i ne znam ni note, ali eto, pokušavam da pevam, a znam i da dirigujem ovaj... I to je u stvari jedno izbjegavanje tih žanrova, to sam hteo da izvedem. Nekad se u stara vremena to zvalo javno snimanje radio emisije. Kad je bilo pred 30 godina, ono Veselo veče i tako dalje, kad su bili Čkalje i Mija. A sad je to operetsko-kabaretski oratorijum, tako se zove. Znači nešto što ne postoji u stvari, ali eto postoji. Jovana je završila ovaj tekst, dakle, Mića dolazi u Beograd i nemam šta drugo da kažem, osim dobrodošao, druže, pokaži im šta su propuštali sve ove godine. I evo ovde, kad je napisala, dakle, pošto ste igrom slučaja izmešteni iz epicentra događana, kako Jovana... Pa nisam ja igrom slučaja, ne, nije mene sudbina. Ljudi ne znam, ja sam dugo godina radio za sve vode, do rata, do 90-ih. Ja sam radio za sve velike novinske kuće u bivšoj Jugoslaviji. A onda sam jednostavno ne sudbina, nego rešio sam, otišao sam na radio, jer je bilo besmisleno raditi za novine na suženom jednom tržištu. Ja sam radio i za Zagrebački, i za Sarajevo, za sve moguće, mislim, ne znam nijak gde, već nisam objavljivao tekstove. A onda sam se jednostavno povukao na radio i radio tu emisiju Iz glave, koju već 22 godine radi. Mislim, jeste možda malo sudbina, ja sam hteo u stvari da živim u Kragujevcu sa svojom suprugom i decom, a da radim gde mogu da radim. Ali pošto je došlo vreme kako je došlo, eto, tako da je sve ostalo tu u Kragujevcu. Međutim, pošto imate ove društvene mreže, internet i tako dalje, našu emisiju, moju emisiju slušaju, ne znam, širom Srbije, u preko 60-70 zemalja, tamo na onoj Google statistici imaš sve, a ne znam, na YouTube-u imamo onako lepe preglede. Tako da manje više ljudi znaju. Ne znam, vidjet ćemo u sredu da li znaju ili ne znaju. A kako se osjećate kad pročitate, evo, na primjer, da ste za Jovanu vi jedan od simbola Kragujevca, kako ona kaže, njenog Kragujevca? Pa ne, mislim, kako? S jedne strane je to lepo kad čovjek pročita, a s druge strane, ja ne znam, mislim, ja nisam to hteo. To se tako namestilo, mislim, verovatno
čovek uvek dobije u životu ono što mu život namesti. Mislim, kako se ponašaš, tako ti dođe. I sad od ovih događaja u posljednjih, na primjer, nedelju dana, sigurno ste već odredili neke od kojima ćete neminovno pričati u sredu. Pa, otkriću, mislim, jednu stvar. Samo u svakom slučaju ćemo pričati o protestima. Odnosno, pričat ću o protestima. I mi ćemo, u stvari, doći u Beograd da ponudimo rešenje za protest. Evo na petoj, rešenje za protest. Da, rešenje za proteste i uopšte rešenje za čitavu ovu tenziju koja se stvorila oko protesta, kontramitinga i tako da mi ćemo doći sa našom ponudom u sredu, znači to je nekoliko dana pre ovog 13. aprila mitinga. Jeste, to je kao 13. će biti ne znam ni ja šta. U stvari neće ništa, bit će 14. sutradan. Ali mi ćemo, eto, to je jedno, to mogu da kažem. Evo kaže, na petoj strani Blica protest zaobišao Pink ograde ispred Skupštine grada. Videli ste, najavljivano je da će se ići iz ozgradite. Ste videli kakav je doček priredio? Bilo je tužno ispred Pinka. Vlasnik Pink. To je DJ So Lonely, DJ Lonely, kako bi ga nazvali. Meni je najupečatljivija slika jučerašnjeg dana. U stvari bio je jedan tweet koji sam video, to je profil, ja mislim Harp ili tako nešto, gde je stavio dve fotografije. Na jednoj se vide lideri Saveza za Srbiju koji nose sliku Olivera Ivanovića, a na drugoj se vidi vlasnik televizije Pink u društvu Olivera Mandića. I ovaj je napisao, svako je juče doneo svog Olivera. I mislim da je taj tweet je po meni i tweet dana jučerašnji, i on sve objašnjava. A slika ispred Pinka je bila malo tužna, barem kada, ako imamo i malo sućuti prema gospodinu Mitroviću, koji se toliko pripremao, napravio jedan, očigledno, vrlo profesionalno napravljen set i one skalamerije koje je imao, onako baš deluju lepo, ali nije imao publiku. Znaš, ono kad praviš rođendan, niko ti ne dođe, ili žurku i onda sam, i onda ti dođe jedan drug, kao nema veze, kao. I onda ga je tešio, verovatno. Tako da DJ Mukica ili DJ Lonely. Tu se dvoumim, ne znam. Bilo je tužno u svakom slučaju, ali ono što je i ozbiljna stvar, očigledno da je tu bila pripremljena teška artiljerija analitičara, jer su oni očekivali da ovi dođu. Međutim, kad oni nisu došli, onda se sve to pretvorilo u jednu malo onako tužno. Ovaj jedan je šetao onda ispred, onako izgubljen, i tako da je to onako bilo malo šteta, mislim, ja ne znam, Savez za Srbiju je odgovoran za tu, kako se zove, tugu i muku gospodina Mitrovića. I juče je, dakle, odlučeno da se ne ide, u stvari ne znam kad je odlučeno, ali saopšteno juče da se ne ide do zgrade televizije Pink, to je saopštio Branislav Lečić na protestu. Međutim, šta ste pomislili kada je prvo to bilo najavljeno da se ide ispred zgrade televizije Pink? Juče je bilo prilično napeto, razgovaralo se o tome da li može da dođe do incidenata. Odnosno, većina onih koji su komentarisali očekivali su da može da dođe do incidenta. Naravno da bi došlo do incidenta, sigurno bi došlo. Ne znam da li ste primetili, predsjednik nije baš toliko, sa toliko, kako bih rekao, napona branio RTS koliko je branio Pink. Kada je najavljen dolazak na Pink, prvi put je rečeno da će možda biti upotrebljena, da će u jednom trenutku biti upotrebljena policija. Znači, već je bilo rečeno, to su sve signali sada između tih strana. Ova strana kaže, mi idemo na Pink, pri čemu ja, bez obzira šta mislili o programu televizije Pink, znači, niko nikog ne tera da gleda ni ovo, ni televiziju Pink, niti bilo koju drugu televiziju, bez obzira šta mislili, ne možete da idete da upadate u nečiji program, u nečiju televiziju, u nečiju kuću. Jer to onda otvara Pandorinu kutiju da sutra neko možda dođe kod mene u moju emisiju i da meni razbije glavu ili jednostavno mu se ja ne sviđam šta pričam i tako dalje. To je velika odgovornost za tako jedan, mislim, to je budalaština od poteza. Kada su oni odlučili da ne odu na Pink, ja ne znam, ali hvala Bogu da su odlučili da ne odu. Jer da su otišli, pitanje je da li bi sad mi ovde razgovarali ili bi bio neki vanredan program tokom noći ili tako dalje i tako dalje.
Da ne pričam se šta je ovaj njih izazivao, dođu sa raznim ovim porukama preko društvenih mreža i tako dalje. Znači, dobro je što nisu otišli i to je onako jedna velika, ne velika pobjeda opozicije, ali pametan potez opozicije i rekao bih veliki propust obaveštenih službi televizije Pink i uopšte, mislim, možda bi čak i tu i DB, ne znam šta su radili. Izgleda da, ne znam, Savez za Srbiju ima krtice u Pinku ili u DB-u, ne znam, možda bi mogli malo da razmisle šta se tu dešava. Danas vikend izdanje i ovaj vikend, kako je pisao danas juče ujutru, i ovaj vikend obeležit će protesti u mnogim gradovima širom Republike. I da, jesu. I posle protesta, jednog od protesta u petak koji su se održavali širom Srbije, poručeno je posle 19 godina desit će se 6. oktobar. Jel mislite da će se ikad u Srbiji desiti 6. oktobar kada govorimo o tom 6. oktobru, eto, kao metafori nečega što se nije dogodilo posle 5. oktobra. Pa ne, dakle, ja mislim da neće nikada se dogodi 6. oktobar. Jer niko... Zašto? Evo recimo da postavimo pitanje u čijem je programu 6. oktobar? Ko se zalaže za 6. oktobar? Uh-huh. Ko podržava 6. oktobar? To je pitanje. Znači, koja stranka ima u svom prvom 6. oktobar? Pretpostavljam da su mislili na lustracije i tako dalje. Svi su za lustracije. Ali samo nemoj mene. Znači, svi smo mi za lustraciju, ali nemoj mene, ajmo nekog drugoga. Drugo pitanje je da li građani jesu za 6. oktobar. Ogroman, stotine hiljada ljudi koji su posle 2012. godine prešli u Srpsku naprednu stranku. Nije Aleksandar Vučić zvao 500.000 ljudi. On je možda zvao njih 50-100 da pokupi od ovih iz ovih opozicionih stranaka. Na kraju krajeva pogledajte sastav rukovodstva ili vlade. Gde su tu oni koji su iz radikalne stranke prešli u Srpsku naprednu stranku? Ja da sam član SNS-a, ja bi se bunio i rekao, čekajte, šta smo mi radili, zašto smo mi osnivali stranku, gde su naše funkcije, zašto ovde sedi ovaj socijalista, ovaj bivši iz DS-a, ko vodi Beograd. To nisu kadrovi Srpske radikalne stranke koji su prešli u SNS, nego neki drugi, G17, mamo na. I nije Aleksandar Vučić zvao 500.000 ljudi, nego su 500.000 ljudi namirisali da bi im tu bilo dobro. A tih 500.000 ljudi nisu za 6. oktobar. Oni će sutra dan da ostave Aleksandra Vučića, kada budu namirisali da mu je došao dan da možda izgubi vlast ili tako dalje. I preći će kod nekih drugih. A ovi će obe ručke da ih dočekaju. I nema 6. oktobra. Mislite li da je Aleksandar Vučić svestan da bi jednog dana mogao da bude ostavljen od tih koji su, eto... Ja ne znam da li je svestan, ali morao bi da... Nažalost, svi koji su na vlasti u ovoj zemlji ne uče na greškama prethodnika. Tako ni gospodin Tadić, ni gospodin Koštunica, niko nije učio na greškama Miloševićevog. I onda, posle izvesnog vremena, upadnu u zamku. Kada je Aleksandar Vučić postao premijer, on imao san, on imao vizije, on imao, ne znam, ovo ono. Njegovi snovi i vizije su među vremenu postali noćna mora nekih od nas. Ili nekog dela ljudi, dela glasačkog tela, koje se stalno buni, ali kad dođu izbori, ne izađu na izbore. I onda imate taj problem. Sad, da li je on svestan? Verovatno je svestan. On je inteligentan čovek, mlad. On ima vremena da izgubi jedne izbore i da na sledećim izborima tamo za 5 godina ponovo pobedi. Ima vremena. On je mlad, ima 40 i nešto godina, nema još 50 godina. Znači, njegovo vreme, on je mlad, perspektivan, evropski orijentisan političar Srbije, koji možda je tu u ovom prvom mandatu je pogrešio negde, negde nije, ali recimo možda Bože zdravlje za 5-6 godina eto, bude nešto bolje od njega, mislim. Čovjek se uči na greškama. Možda će najbolje da se nauči na svojim greškama. Ali u svakom slučaju bi morao da bude oprezan. Ne toliko od opozicije koliko od ovog svog okruženja. Kaže Aleksandar Vučić, narod je ljut na sve u politici. To je juče poručio u Braničevskom okrugu tokom kampanje. Narod je ljut na? Na sve u politici. Misli, na sve političare. To, mislim, to je uvek tako bilo. Mislim, narod je uvek neko kriv. Mislim, narod, samo građani, najlakše je prebaciti odgovornost na političare. Niko neće sam sebi da zapita šta je sam, zašto je, za nešto je verovatno snosi i sobstvenu odgovornost. I najlakše je optužiti vlast ili opoziciju ili ne znam
Naravno da postoji ogromna odgovornost političara. Ogromna. Jer oni vuku. Najveću odgovornost nosi predsjednik. To je bez sumnje. Jer je on taj. I sistem u našoj zemlji nije to sada. On je od uvek bio tako postavljen po vertikali. Znači, ne može ništa dok se ne ide od ozgo. I onda po toj vertikali kad idete, tako ide i odgovornost. I za sve što se dešava. Na kraju krajeva, predsjednik se i meša u sve. On, znači, ide i po... Juče smo ga gledali kako ide, ne znam, ima zamerke na visinu krova, ovaj plafona, koliko sam video, pa onda, ne znam, onda ide kroz hodnik i samo čuješ 120 miliona, pa onda prođe tri koraka, 130 miliona. I tako, ovaj, da ne znam, verovatno su s pravom ove ljudi. Ne znam zbog čega konkretno su tu mislili, ovaj, na koji konkretan slučaj. Inače, profesor dr. Dragoljub Mićunović, osnivač i prvi predsjednik Demokratske stranke, dao je intervju za Politiku, kaže, vlast se ne menja mitingom, već izborima. Ono za što zapravo opozicija i mitinguje, odnosno protestuje, jesu fer uslovi za izbore. Šta mislite, prvo, da li će biti tih vanrednih izbora? Evo, primiče se taj prvi datum koji je odredila vlast, odnosno predsjednik, odnosno Srpska napredna stranka, izgleda da ne tada, sad ne znamo da li će biti na jesen ili sljedeće godine oni redovni koji slede. To bi bili prvi redovni posle dugo vremena. Ovako su je stvari. Ako gledate s jedne strane, u toku, sad je već kraj ove turneje Budućnost Srbije, je li tako? Onda ćemo postaviti pitanje zašto je bilo, zašto smo organizovali tu turneju ako je nismo organizovali neke predizborne svrhe. Jer one jesu predizborne svrhe, očigledno tako napravljene. Jer idu premijer, ide premijerka i ide predsjednik. I oni tu tako pričaju, obećavaju. Ona je juče napravila onu izjavu dana, po meni ono, da nam treba red, rad i odgovornost. To je ona juče izjavila, samo što je zaboravila da kaže da je rad oslobađa. I onda bi bilo sve kompletno. Ako gledate po tome, po tim turnejama, ako gledate po ovim protestima, onda su izbori nešto što se približava. I izbori na kraju krajeva i jesu najbolje rešenje za sve ovo. I u tom smislu profesor Mićunović je u pravu. Mislim, kao što je u pravu za mnoge stvari. Verovatno, on kad ovo gleda, verovatno proklinje dan kad je osnovao ovu Demokratsku stranku i tako dalje. Jer šta se sve, kad vidi ovako sve te koji su na političkoj sceni, on samo kaže, pa ovaj je bio kod mene, ovaj je bio kod mene, ovaj je bio kod mene. Da sam znao onda, verovatno ne bi mu dao to. Izbori jesu rešenje. Kada će biti, to je pitanje na koje zna odgovor predsjednik, koji će dati odgovor na to pitanje kada bude se konsultovao verovatno sa par, odnosno najvećim svetskim ovim zvaničnicima. Miroslave, hvala što ste ovog jutra s nama listali Štampu. Mi da pozovemo publiku u Bitev teatar u sredu 10. aprila. U koliko sati? Sreda 10. aprila od 8 sati u Bitev teatru, operetsko-kabaretski oratorijum iz glave sa horom, orkestrom i tako to. Biće zanimljivo. Ja se nadam da će biti zanimljivo. Ja znam da hoće. Biće u svakom slučaju nešto što niste do sada videli ni čuli. Hvala vam što ste bili naš gost ovog jutra. Hvala i vama. Štampu smo listali sa novinarom Miroslavom Miletićem.